Luka, jesi spreman za samo creative challenge? Ne. Ajde vidim se onda, eće. Luka, jesi Ćao. spreman za create only challenge? Ne. Ti stvarno će ti taj intro uspe. Luka, Da, ja sam, ajmo. Ajde samo. Sad će biti fora kad drop bude skroz na drugoj strani mape negde. Znači smorit ću se ako tako bude, majke mi se smorit. Nemoj me čekati, Nemanja. Ajde, tiče. Nemanja, talk to me, gdje ideš? Okej. Ja bih ga Nemanja tiskali, zato ne. čujemo da je plane i idemo po njega. Šta radiš? Glumiš? Damage'uš auto. Ne, okej, čekaj. Lik ovdje! What? Sti Koji umro. kurac. Ne mogu da verujem. Ja sam njega prvi vidio i prvi sam krenuo da ga pucao, ali nisam stigao da stavim na burst. Ubio bi ga, vrate. Lik mi gleda i nije pucao mene, bukvalno. Još me mogu čuti, trčao sam onako. Eno ga. Jebe mu sunce, znam da je ovdje negdje. Znači. Medkit, ovo. Og. A, kako seksi izgleda puška. Aha. Češem nogu, ako mi izleti mrtav sam, dobro, ne češem više nogu. Izvedi pušku. Ajde, ček. Pratit ću ga ovako. Neće ući unutra. Oh shit. Sad budi tih. Vidio si mu senku. Tu je drugi unutra. Desno. Tu u tom čoškiću i tu. Mislim, čujem ga, ne znam gdje je. Na grobu. Okej, Holy shit. whatever. Ubi ga. Okej, ja ne znam, brate, ja ne znam. Majke. Da, jako si laž. I'm taking this shit. Hoćemo da lootujemo ovaj gradić. Ćao, Nemanja. Usput. Hoćemo da lutamo taj gradić usput, ajde. Puci ga neko ga ubio. Pa Tako je. nekoga je ubio, ali ja ne znam odakle oni mene pucaju. Hvala pana da. Kom na home isploda pa njom blag da me da. Ratata. Nemoj, zašto si to uradio, bukvalno idem tamo po auto, sad će neko gledati vam. Da, sad neko gledati, tu i baš će Nemanja da ubije. Od svih ljudi će baš Nemanja da ubije. Bukvalno si ti kriv sad ako me ubije. Da, bukvalno ću ja sad da te ubijem, pa da budem ja sigurno kriv da sam te ubio. Bukvalno Nemanja sad ako me ubije, ti si kriv, čući auto. Stvarno šta radiš, konju jedan. Vidiš? Šta radiš, Nemanja, zašto? Zašto to, Nemanja, radiš uporno? Ćao. Aj trubne im jednom.
Dobro, nemoj im truniti jednom. Oooo, ne, moramo oduzeti, moramo oba. A imamo samo Uzi, šta imaš ti? Što? Okej. Da li je u ruinsu? Nije. Ne. A ti si umro? Možda. Idi po drugi drop, boli te kurac. Oh! Ajde, idem da... Pa gdje su? Ti sam. A vidim. Samo dole. Idem kod njega da... Kada se dao? What? Jel vidiš drop negdje? Ne, samo ti ići prema moj markeru, prema moj markeru. Pa idem, samo moramo... Nemanja, opustit se, znam šta radi. Puci nas iz kula, znači nebitno. Znači, prepusti sve meni. Ne, opušteno, Nemanja, znam gdje. Znam, zašto voziš tu, da? O, ok, nije baš toliko, nije toliko baš opušteno sad, ali ne. Bukvalno ovdje su likovi. Ne, opusti nisu tu likovi. Ne, samo se opusti, bukvalno samo opusti, okej? Da si ti pucao. Ok, da, ne. Ne, samo opušteno, razumeš, ceo server je protiv nas, Nemanja, to moraš da shvatiš, da su svi protiv nas. Ali lepo! Aj, čekam ih, izađu. Znam. Aj, sam patience. Mhm. Ne, to nije patience, Nemanja. Evo ga. Okej. Okej, den. Sad si naš, sad ga vataj. A pazi, likovi su možda u gaci. Znam, nema veze, sad vatamo ovo, bre. Ćemo uhvatit ovo, jel dropovo? Nije još, ali uvatit ćemo da. Nije ni dropovo, Nemanja. Pa kažem nije To jest još. dropovo je pre, garant. Nije. Jasno, Nemanja. Bukvalno kako... Bukvalno možda je samo prolete, možda nije ni dropovo. Možda zapravo nikad neće dropovati. Glupi peder, levo tu, tu.